Najprije da se zahvalim gospodinu Wang Pengu iz Kine koji je velikodušno donirao opremu za fudbalski klub Radnički, tačnije za prvi tim, sve to uz pomoć i njemu dugujemo veliku zahvalnost gospodin Manuel Stojanović. Upravo smo potpisali ugovor o donaciji bez ikakvih obaveza, znači klasičan ugovor o donaciji gde smo dobili i primili evo danas opremu za naš prvi tim, kompletnu opremu i za treninge, i za utakmice, za put, znači od garnitura dresova preko trenerki, garnitura za trening, tako da je to stvarno velika i veoma značajna donacija za naš klub i evo još jednom da se zahvali gospodinu Wang Pengu. To je samo jedan deo, stići će. Gospodinu Manuelu Stojanoviću očekujemo, sinoć smo razgovarali o tome, još jedan deo koji je sastavni deo ove donacije, a to je deo zimske opreme koje će, nadamo se, stići u oktobru. Da ovom opremom uđete u prvu ligu. Naravno, mi smo i na početku sezone govorili da je naša ambicija da jurimo tu prvu ligu i da ove godine se priključimo, da kažem, toj nekoj eliti u ovom delu Srbije. Ova oprema puno znači i za zadovoljstvo igrača, da budu i na treninzima i na utakmicama zadovoljni baš što se tiče opreme.